U sportskoj dvorani Veliki park u Užicu održan je tradicionalni godišnji koncert svih ansambala kulturno-umetničkog društva Sevojno. Ovo je jedno od najstarijih užičkih kulturno-umetničkih društava u godini kada je Užice nosilac titule nacionalne prestonice kulture, obeležava vredan jubilej 70 godina postojanja. Sat vremena pre početka koncerta, ne samo u dvorani Veliki park, već i ispred, sve je vrvilo od izvođača, ali i od onih koji su došli da uživaju u pesmi i igri, onom tradicionalnom što nas kroz život vodi i usmerava. Treniram u KUD-u Sevojno. Također ja sam vrlo ponosna što treniram, jer inače u ovim godinama u KUD-u, kao što je Sevojno, se može puno naučiti. Mnogo se dobro uči, imamo jako dobre učitelje. Ja baš lepo igram u školi, imam baš dobre ocene zahvaljujući KUD-u Sevojno. Jako se lepo zabavljamo, svake godine nam se organizuje makar po jedno putovanje. Sve je nekako dočarano, treneri su blagi, uvek nam pomažu. Ja sam se upisala pre godinu dana na folklor i meni je divno na folklor. Upisala sam se na folklor zato što volim folklor i zato što volim to. I stvarno mi je prelepo, svi koji žele nek se upišu, prelepo je. Meni je na ovom folkloru vrlo lepo i bar se radujem da imamo neki turnir i mnogo se radujem da budem veliki, da budem već ozbiljan i spreman za drugu grupu i da budem dobar folkloraš i da se lepo ponašam i to očekivam od sebe. Pozivam sve Užičane da igraju s nama folklor ovde na sceni u Velikom parku. I ove godine u užičkoj publici predstavili su se svi članovi kulturno-umetničkog društva, od prvog ansambla i rekreativaca do najmlađih polaznika škole folklora. Ja obožavam da igram i obožavam da putujem i ponosan sam na moje drugare. I pozivam sve Užičane koje vole folklor da dođu da igraju u KUD-u Sevojno. Tradicija održavanja velikog godišnjeg koncerta na kraju sezone u junu, na kome se predstavljaju sve grupe sa kojima kulturno-umetničko društvo Sevojno radi, duga je više od četvrt veka, a iza svih koncerata stoje naporne pripreme i istrajan rad. Trenutno smo se spremali za ovaj koncert, pošto slavimo 70 godina KUD-a. Imat ćemo i turneje. Naša grupa drugog ansambla ide u Grčku, sad krajem juna, a prvi ansambl vidjet ćemo kad nam jave. Drago nam je što se svi ovdje i hvala svima koji će da dođu večeras da nas gledaju, da nas podrže. Jako nam znači, jako smo se trudili za ovo, imali smo jake i naporne probe, ali nadamo se da će da se isplati. Bilo je jako uzbudljivo, pripremali smo se, jedva smo čekali ovaj koncert, zato što je ovo 70 godina KUD-a, pa nam je to još veće zadovoljstvo i drago nam je što iza nas, kao što možete vidjeti, ima dosta ljudi da će nas svi gledati. Ovaj koncert igraju i od najmlađih do najstarijih, ima raznih igara. U junu idemo u Grčku, putujemo turneja i jako se radujemo. Već godinama članovi ovog KUD-a neguju i čuvaju kulturno blago i nacionalni identitet u Užicu. A kada neko uloži ogroman trud i timski rad, onda i ne čudi što se osvajaju brojne nagrade. Prošle godine smo bili u Trsteniku i bili smo prvaci Srbije, a isto i pretprošle godine, 2022. smo isto osvojili prvo mesto. Samo smo u 2022. kao mlađi osvojili prvo mesto, a prošlo kao stari malo. Spremali smo se za nove, za igre koje igramo i ima nas raznih, igramo sve, imaju i Leskovac, i Niš, i Vransko polje, ima razne igre. Veliki koncert kojim će obeležiti 70 godina postojanja kulturno-umetničkog društva planira se u decembru, kada će biti pozvane sve generacije koje su igrale u Sevojnu i na kome će predstaviti celokupan rad u prethodnih 7 decenija.